Vučić. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, poštovana gospođo Udovički i poštovani gosti, nastavak naše rasprave o amandmanima na ovih 7 predloga zakona je najbolji pokazatelj i pre svega poštovana predsednice, jer bih želeo da to čuje narodni poslanik gospodin Orlić, da nije tačno da je bilo dovoljno 10 minuta da se mi valjano pripremimo. Nije sada reč o tome za jedan predlog zakona od ovih 7, nego za svih 7 predloga zakona, poštovana gospodo, budući da su i gospođa Tabaković i gospodin Vujović, a verujem da je gospođa Udovički saglasna sa tim, ovih 7 predloga zakona predstavili ovde nama pre 3 dana kao jedan paket mera, kao jedan paket rešenja. To znači da nije dovoljno da jedan narodni poslanik pročita jedan predlog zakona, koji zaista čine 2 člana, da bi razumeo sve te promene i taj paket rešenja, već je neophodno da se iščitaju ove 100 stranica teksta, članove 7 predloga zakona, da bi jedan narodni poslanik mogao da razume i tumači predloženi paket izmena. I sada je samo pitanje za svakog od nas ovde pojedinačno. Da li smo mi dovoljno odgovorni da pristupamo na upravo takav način u skladu sa principom etike odgovornosti našem radu? Pa 10 minuta nije bilo dovoljno čak ni za taj jedan predlog zakona. Mi smo pred... Vladimir Orlić. Hvala, gospođo predsednice. Dakle, kratko, pridružujem se pozivu da ne prihvatim ovaj amandman. Ujedno, koristim bukvalno 10 sekundi da uputim malo izvinjenje kolegi ukoliko je moje izlaganje i pominjanje 10 minuta za obradu prethodnog zakona shvaćeno na loš način. Svakako nisam želeo da ga opteretim nekim namernim precenjivanjem. Samo sam se trudio da budem realan i mislim da sam dao procenu koliko vredi taj posao vremenski potpuno u skladu sa onim kako jeste. U prilog razlogu da se podnesu ovi amandmani na ovaj zakon o kome raspravljamo sada, bavit ću se sada samo njima. Primetba da nema dovoljno vremena da se materija obradi. Odgovor se nalazi u činjenici da ovaj sada zakon ima neverovatan sadržaj od čitavih 6 stranica. Mislim da je time rečeno sve. Hvala vam. Hvala. Na član 2 amandman... Poštovana gospodo, na ovakav naš pristup koji se tiče dostojanstva i pravnog poretka i parlamentarizma, kao kontrastav dobijamo sledeće termine, poštovana gospodo. Mržnja, neznanje, kaže ovaj Pavićević i ne zna šta će za sobom, pa sprema amandmane, kaže, pa zaludan pop se pominje, pa sramota, pa nestručnost, poštovana gospodo. Pa čekajte, zar je moguće da ovakve termine koristimo kao argumentaciju naspram argumentaciji koju nudimo mi, a koja se tiče uvažavanja dostojanstva Narodne skupštine, našeg parlamentarizma i osnovnih načela i principa našeg ustavnog sistema, poštovana gospodo. Vladimir. Zahvaljujem, gospođo predsednice, vrlo kratko po samom amandmanu. Svakako pridružujem se ocenama da i ovaj amandman takođe treba odbiti iz svih razloga koje smo čuli danas kada je reč o ovom načinu koncipiranja amandmana, ovim posledicama koje amandmani imaju, odnosno nemaju, i kvalitetu koji poseduju, odnosno koji im nedostaje. Ne bih u tom smislu uzimao vaše vreme dodatno. Mi smo bili danas u prilici da se malo osvrnemo na tu i tamo po neku dobru narodnu mudrost. Ja se svakako ne javljam, kao i niko sa ove strane sale, sa željom da učestvujem u nečemu što smatramo nerazumnim, kako se izgleda čulo danas. Mi to svakako radimo baš zato što želimo da na pozitivan način utičemo na predlagača amandmana, da određenu svest možda probudimo, međutim, sve vreme se susrećemo sa onim što bi, mislim da je kolega Marković često citirao tu narodnu motvorinu, što izgleda vrijeme ne ispravi, bar za sada. Ali polako, verujem da ćemo doći do tog dobrog zajedničkog jezika. Umeđu vremenu, na temu kvaliteta kontraargumenta koji se ovde danas čuju, mislim da su predlagači amandmana izrazili sumnju u dobar sadržaj i dobre namere argumenta koje mi sa ove strane koristimo. Još jedna narodna mudrost na koju bih se pozvao glasi prema svecu i tropar. Dakle, kada ne koristite baš ništa kao argument, mislim da nema osnova da ono što je kontraargument kritikujete. Bilo šta kao odgovor na, nažalost, izvinjavam se, ništa, je više nego dovoljno. Što se tiče različitih predloga upućenih danas u ovoj sali, jedan je, mislim, vrlo dobar.
i mislim da bi mogli da ga prihvatimo svi zajedno bez ikakvih preduslovljavanja. Proističe iz činjenice da ne bude da samo kritikujemo, pohvaliću predlagača amandmana u jednoj stvari, da je iskazao želju da se do kraja bori za svih 180 i nešto amandmana. To bi bilo jako dobro. Ukoliko se odnosi na ono što je odlično potencirao kolega Babić, ukoliko se ta borbenost prikaže i kroz prisustvo u danu za glasanje, ukoliko bude razlike u odnosu na dosadašnju praksu predlagača amandmana da stotinama amandmana ovde sebi obezbede veliki broj časova za nastup pred TV kamerama, a onda im izgleda bude muka da sede u danu za glasanje i slušaju kako se satima samo iščitavaju amandmani i nešto stavlja na glasanje. Bilo bi, možda ne do kraja ozbiljno, ali za nijansu ozbiljnije i više fair, rekao bih, da tu praksu promene, pa da se recimo pojave u danu za glasanje i zaista glasanjem u punom trajanju stanu iza onoga što su sami uradili. Hvala vam najlepše. Jasmina.